žena uđe u prodavnicu, recimo odeće, to možeš da gledaš šta žena rade. Ovako i gleda sa strane i pipka ovako, tup, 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 samo ovo pum i vrati. Ona ima neverovatno te senzore na rukama i tačno zna koji materijal traži. Ne može čak ni da gleda. Ona može ovako, ja vrrrr, znači to su na nekim drugim nivoima već kupovine. Ono. Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas pričamo o digitalnom sloju vaših firmi. Pre neki dan šetam se tržnim centrom. I znaš šta žene obožavaju da ulaze u svaku prodavnicu? Sve muškarac kad uđe u tržni centar obično zna šta hoće. Znaš, sad sam hteo da pogledam jednu radnju i drugu radnju i onda sam, znaš, već počeo da... Bukvalno mi je došlo da uzmem telefon i da nađem sve to i da vidim da li ima... I onda sam samo shvatio... Ja mislim da svaka firma, pogotovo shopovi, trebaju da imaju jedan digitalni layer preko sebe, neki user interface, koji smo na početku mislili da će biti internetna strana, ali očigledno nije. Kako bih ja razmišljao? Ja bih razmišljao kako će da izgleda bilo koji shop i bilo koje usluge i bilo koje fizičke prodavnice. Će imati, kako bih rekao, user interface jedan. Recimo, zamisli da odeš kod frizera. Ok, ti možeš da odeš kod frizera, da sedneš, da sačekaš lava. A možeš da imaš user interface, zamisli 2025. kako će da bude. Znači doći ćeš, aha, pup, imaćeš svoju facu i počet ćeš da menjaš frizure, tup, stavit ćeš tako i njemu će verovatno da dođe, onda će onda izabere koji je najbolji frizer koji pravi tu frizuru i on će reći, aha, dođi tada i tada i bukvalno ćeš imati ono iz sekunde, mislim ono iz minuta u minutu kada ima slobodan, tup, doći ćeš tada, kapiraš, i bit će sve usklađeno, kapiraš. Sad zamisli bilo šta drugo, hoćeš da kupiš, ne znam, skijašku opremu, hoćeš da kupiš bilo šta, će imati jedan interfejs preko koga ćeš ti prvo da kažemo, da reaguješ, da bi, ne znam, ja šta god, ili na kraju krajeva, ako je Amazon, doći će, Amazon već to razvija. Tako da, ja Ako mislim... ja pošaljem frizuru i njemu stigne neka druga, nešto se Pa ne, dogodi ali, sa pa tim. dobro, To mislim. je Ali problem. verovatno ćeš imati, znaš, neki approval, ili Check up, ono nešto. check up, da. U ogledalu, kao preview. Kako Da, mu u se ogledalo vidi preview, verovatno i će biti on to vum, upisano. okej, okay, može, ne, malo se, okej, okay, to, pa da. Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem da svaka firma bi trebala da razmišlja da postoji sada jedan buffer, mislim, jedan prostor koji mi zovemo internet između prodavnice, odnosno te usluge ili tog servisa ili bilo šta da prodavnica prodaje i čoveka koji dolazi dotle, znaš. I ja sam zainteresovan za sve to, ali imamo taj prostor. Znači, definitivno to nisu internet sajtovi, ili možda će internet sajtovi da prostanu, ili možda neke aplikacije, ili možda nešto, ali moraju, ja mislim da svako mora dobro da razmisli šta će to da se desi, zašto će mene, znači, pre smo tipa delili flajere ispred prodavnice, kao ajde uđemo 20% popusta, znači, ono, kao ove aplikacije koje su bile da prođeš, pa te, znači, ona je notifikacija, pa te obavesti, pa ti uđeš, vrlo malo funkcionišu. Ove, kako se zove, QR kodovi isto ne funkcionišu, zato što smo ih isilovali pre nego što su ljudi počeli da koriste, su marketing agencije toliko isilovali te QR kodove da više niko nije hteo da vidi šta je. Ja su znali, aha, kupi, kupi, popust, kupi, kupi, uopšte nije. Tako smo i uništili taj deo. Znači, ja mislim da ono što bi trebalo da se napravi, odnosno svaka firma bi trebala da počne, mislim, trebala da počne da razmišlja kako će to da izgleda, recimo, 2050. I da gradi to. A verovatno će prvi kontakt biti preko ovih uređaja. Preko ovih uređaja. Evo, vrlo je čudno, znaš, recimo, tretiramo i muškarci i žene podjednako u procesu kupovina. To uopšte znači, nije drugačije donosimo odluke. Ono. Recimo, žene, to je vrlo, vrlo čudno, žena uđe u prodavnicu, recimo odeće, to možeš da gledaš šta žene rade. Ovako i gleda sa strane i pipka ovako, tup, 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 samo ovo pum i vrati. Ona ima neverovatno te senzore na rukama i tačno zna koji materijal traži. Ne može čak ni da gleda. Ona može ovako, ja vrrrr, znači to su na nekim drugim nivoima već kupovine, ono, to muškarac nikada to ne Što je radi. najgore kada vidiš neku lepu stvar i dođeš i ako uhvatiš viš da je polijester, da ima Da, da, da. odvrat, ali onda samo ako Okej, skloniš okay. i Tako kao. da, znači, ako ti vidiš kakvo je ponašanje muškarca, kakvo je ponašanje žena, možeš da se prilagodiš jednim i drugima, ono. Tako da, ja mislim da, znači, to bi trebalo da, mislim, ja mislim da na taj način ljudi moraju da razmišljaju, da definitivno između svega dolazi taj jedan digitalni layer
i taj digitalni layer nešto radi, ima jednu neku funkcionalnost, s tim što i koji je faktički, znači, taj prvi pristup, dostup do brenda ili, ili početak kupovine mora da se, dešavaće se sve više i više tu. I što je najluđe, znači, sada kada gledaš, dešavaće se verovatno na društvenim mrežama, kapiraš, taj neki početni, i onda ćeš da skočiš negde, da li će to biti sajt, da li će biti šta, ali što je najluđe, znači, dešavaće se preko određenih kanala komunikacije tvojih pirova kojima veruješ, kapiraš, tim influencerima, preko influencera ili, znaš, i baš, baš u poslednje vreme razmišljam, znaš, počeli smo da od influencera pravimo, to su, kako bi to nazvao, ne, ja mislim da pravi influenceri prave kultove. Bukvalno polako počinju da mislim, kultove, kapiraš, ne, postaju takvi medijski kanali, jer predstavljamo imao kontrolisane medijske kanale, kapiraš, to su pričali, znali se tačno kako i šta. Sad odjednom počinju neki influenceri da izbijaju na površinu i da postaju kao, znaš, ono, lideri, fora je da neki ljudi mogu da, odnosno, obično šta se desi, da ljudi pričaju ono što ljudi hoće da čuju, kapiraš, i na taj način, tako da neki prosek u stvari uspeva da se iščupa, i oni su sada popularni, ona. Jer je teško je neko ko priča nešto novo sa čime se generalno ljudi ne slažu, jer moraju da promene mišljenje i da vide neku stvar na drugačiji način da bi shvatili da je on možda u pravu, oni se teže probijaju, ali se i oni probijaju. Ona. I šta se dešava? Dešava se da je to sve bez kontrole, tako da imamo, znaš, kao, presjet je imao kao na trgovima ljudi koji su stajali i ono propovedali svoju prizmu istine, kapiraš, i drali se, ovo ono, i okupljali narod, i ko je više skupio, ta njegova filozofija i njegova perspektiva, ono, kako on vidi svet, je važila, kapiraš, ono. Što je, recimo, verovatno je Isus bio jedan od tih koji su pričali, to je bila njegova ideja, bilo ih je verovatno milione, ono, mislim, hiljade i hiljade takvih, ono. I tako se otprilike nešto sada dešava i na društvenim mrežama. Znači, imaš te ljude koji pokušavaju da objasne svet kroz svoju prizmu, kapiraš. I mislim da se vraćamo neko, vrlo je čudna situacija, ali ne znam kako to ima veze s vama. Ima veze, u principu, zato što preko tih ljudi će biti dosta prodaje, to sam hteo da kažem. Tako da, ja nemam rešenja, ali mislim da svako ko ima firmu mora vrlo dobro da razmišlja o digitalnom sloju koji je u stvari sada između kupaca i njih. I on može da ga kurira i da napravi i da razmišlja o tome. To će biti verovatno dosta nekih kreativnih rešenja, ali definitivno, znaš, klasični internet sajtovi nisu to, okej. Okay. Page-evi na Facebooku i Instagramu pokušavaju to da budu, mada mislim da i dalje nemaju tu funkcionalnost i to što mi stvarno hoćemo. Ono. Ok, to je bilo to od mene za danas. Hvala da ste gledali i vidimo se sledeći put.